Stanović. I s kim još osim Milene i Žane? Imao je sa mnom, imao je sa Teodorom. S Aneli, imao je sa Žanom. Aneli, sa... Da, sa Žanom, sa Jovanom, sa Milenom Kačavendom. Čak je i prema Matoru bio Majom jako si grub preko kada... stola. Mm-hmm. Tako i sa Majom, sa Slađom Poršelinom. Najstrašnije uvrede u puti isto Slađe Poršelini. On nema bolje sa da smo ženom, nabrajali sa kojom nije imao svađu. Pa manje bi nabrajali. Ne znam, ali kažite mi, hajde malo još da pričamo o ovoj temi kada smo već kod Uroša, o Urošu i Jeleni. S obzirom da stvarno se ovih dana priča najviše o tome i prosto je nekako šok kako za gledalce, tako i za sve nas. I negde su svi mislili da uopšte... pa Jelena je u stvari, kada se potegla ta tema, delovala kao da su to, da kažem, budalaštine. Jelena se pravila luda, kao što zna i Lady, tako da... Mislim, ne, čak Lady može bolje na to odgovoriti, ona više da, s njom provodi vremena. Da, pričala si s njom, je li ti rekla da joj se dopada Uroš? Rekla je, meni je večera sve to možda i stavila do znanja da ima emocije prema njemu. Emocije? Tako je, jer ona je meni opisivala kako su se oni gledali, da je ona tada shvatala da to nije samo tako. Kada su prolazili jedno pored drugog, kada su išli na spavanje, pa onda, pošto je ona spavala u krevetu, gde je bio, između je bio Lakića, pored je bio Uroš, dok Lakić ne legne, oni su se konstantno gledali oči u oči, dok Lakić ne dođe tu, jer su bili tako spušteni i mogli su da se gledaju. Tako da, samim tim kako mi ona to predstavljala i kako mi je objašnjavala, ona mi je predstavila kao da ima neke jače emocije prema Urošu. A što ti rekla? Gledali smo se... Da su se gledali, da nekako ta situacija iz zatvora, da uopšte nije, da je nije ostavila ravnodušnom. Najviše šta je nju povredilo u ovoj cijeloj situaciji jeste što on nije zauzeo taj stav da je zaštiti, da ustane tu, da udari rukom u sto i da kaže da, ja sam izabrao da budem sa Jelenom, tako je, kako je, osudite nas, imate pravo na to. Ona je očekivala da se on nekako zauzme za nju. I da dođe, da dođe kod nje da obave taj razgovor. Eto, to mi i večeras rekla, da on jednog trenutka nije došao kod nje da razgovaraju nakon svega ovoga. Da, jel misliš da treba da dođe do razgovora? Ipak, kao što kažeš, nakon svega što se desilo, on je pričao sa Ivanom, a nije pričao sa Jelenom. I nekako, da li vam je možda delovalo da... Da ga Ivan odvoji. Iz njegovog izlaganja je ispalo kao da se on ograđuje od Jelene i cele situacije i da je ona ta koja je pokušala nešto, ali nije uspela. Pa on... Ali... možda nisu pričali Uroš i Jelena, ali trenutno pričaju Jelena i Ivan, zato hajde odmah da idemo u Elitu. Nemam prijatelja, nemam nikog i nemam, evo. Imaš Jelena, ja. Ok, treba mi Beka.